Borislav Nikolić. Evo sad imamo dva borca u kategoriji do 66 kg, inače obojica su neporaženi. Borislav Nikolić 5 mečeva, 5 pobjeda, inače on je član, moj timski kolega, zajedno trenamo Car Dušan Silni, izuzetan borac. I bori se protiv Marka Gucova koji je manje iskusan, jedan meč, jedna pobjeda, tako da ćemo vidimo šta će da bude večeras. Pa na osnovu skora trebao bi da se zna se ko je favorit. Tako je. Nikolić bi trebao da opravda ulogu favorita, ali to je uvek rizično, mač sa dve oštice može da bude. Evo vidimo Borislavu Nikolić ugao Jovan Manojlović, Kameni, najbolji MMA trener u ovim prostorima, tu je i Nemanja Milošević, naš borac u srednjoj kategoriji koji također treba da nastupi na Megdanu, međutim došlo je do povrede, čini mi se, rebara i mora da otkaže. Svojstveno i tipično za borilačke sportove. Tako je. Povrede su sastavni deo karijere. U svakom sportu. Tako je, a pogotovo u borilački. Evo upravo vidimo sa leve strane malo pre kamerog jednog od legendi MMA sporta u novim prostorima u Srbiji i uopšte u regionu. Inače, interesantno, sa Borislavom Nikolićem u svakom meču kojem se borio, bio je u ozbiljnim problemima na početku borbe, uspio da prokrene na pobjedi svaki meč, to je nešto specifično za njega, tako da ćemo vidjeti večeras kako će se snaći. Očigledno da, ako kaže, ima taj borilački karakter, mentalitet, nikad se ne predaje. Iz teških situacija se izvlači i dolazi do pobedničkih rešenja. Tako je. Evo Marko Gucu, tihi ubica. Da, vidjet ćemo. Neobičan nadimak. Tako je, jedan meč, jedna pobjeda, inače odlično se nalazi u parteru, mislim da mu udaranje i rvanje slabije, tako da vidjet ćemo kako je snaći protiv Borka koji je po meni, ne samo za žemitinskih kolega, po meni jedan od boljih boraca u ovoj kategoriji, koji je kompletan MMA borac. Inače, njih dvica su kolege sa fakulteta, zajedno studiraju. To je interesantno. Tako su imali su dovoljno vremena da pričaju. Tako, poznaju se odlično. Pre borbe, da. Ne znam da li su sparingovali nekad jedan protiv drugog, ali znaju se prilično dobro. Ako se ne varam, 8. borba. Tako je. Da proverimo, tako je. Kategorija do 66 kg. Inače, Borislav se bori u kategoriji do 61, koja je njegova, da kažem, prirodna kategorija. Da, sad je otišao u težu. Što nije ni malo jednostavno. Ni malo. Međutim, provjerena informacija da Gucu ne skida mnogo kilograma, tako da smo pristali na tu borbu. Inače, obično borci koji se bore u 66 kg skidaju dosta veliko kilogram. Pa najmanje 5-6 kg. Tako je, najmanje, to je baš minimum. Ja sam se borio u 66 kg, krećem se 78. Baš tako. Evo da vidimo sad. Prva runda. Tako je, kreće Nikolić odmah agresivno. Odlično rušenje Gucua i ulazi u side mount. Da li će biti ono kao što sam rekao da Borko u svakom meču upada u probleme. Tako, iz teške situacije se izvlači.
Za sada je u podređenom položaju, što naravno ne mora da znači da neće da prevaziđe to. Vraćanje na sredinu. Uzima Gucu leđa, odlično. Ovo je vaš sada komplikovana situacija za... Tako, uzima body triangle, znači to je nešto izuzetno čega se teško izvući i ide na davljenje, sad ćemo da vidimo da li će uspjeti. Da se izvuče Nikolić iz ove situacije. Steže Gucu, ali koliko se mene čini, ruka je preko brada, tako da je bezbjedan je Nikolić. A u ovom slučaju Gucu se troši, pune mu se ruke. Tako je, zamara se. Tako je, ako se borba posle odvije u stand-upu, bit će u velikim problemima. Mnogo će energije da je potroši, mali promet da napravi. Tako je. Ne može da drži, ne može ti razbije hvat. Drži, drži. Odlično drži body triangle Gucu. Kako ga je teško sada skinuti sa leđa. Tako da ova runda, ako se nastavi ovako, je njegova prednost, ali definitivno, za sada ipak Nikolić dobro kontroliše. Tako je, tako je. Samo drži, ne može da ti trpi. Sad samo vidjet ćemo koliko će sudija ovo da pusti. Pa ima inicijativu u Gucu, tako da ne bi trebao da prekide. Pa obično sa leđa ne smije da skine borca. Tako da kogod je, da kažem, dosadan publici, on je u odličnoj poziciji. Tako je, i mora da mu se dozvoli da završi meč ako mu se ukaže prilika. Ajmo sad, ajmo sad, ajmo sad. On malo ga okreće polako Nikolić. Spanuće, čini mi se sada Gucu s njega. Da. Izvlači se ovdje polako Nikolić. A čini mi se da je Gucu, bar što se tiče neke udaračke inicijative, ovdje nije to materializovao. Pokušao je da napravi polugu gušenja, ali nije uspio. Mora Gucu popravi poziciju, on će da spane. Evo, Nikolić mu drži ruku odlično. Tako, evo, mislim da evo i preuzima gornju poziciju, da. Sad će Gucu biti u problemu. Tako je. Samo Nikolić provuče u desnu ruku. Što će sad i da uradi. Evo ga. Sve se preokrenulo. Tako je. Kao i svaki Nikolićev meč. Evo, ponovo još jedan put se izvlači. Nevjerojatno ko mačka sa 9 života. Da, izuzetno nezgodan. Znam ja sa treninga kada radi i to je specifično za njega da su mu sparing partneri, svi su teži i jači od njega. Tako da je navikao bukvalno na svašta, tako da mu nikakav problem nije boriti se preko lakših protivnika, fizički lakših. Tako je. Evo, sad je potpuno on preuzeo poziciju. I sada je obrnuto, sad je Gucu u problemu. Tako je. Nikolić radi odličan ground and pound. Gucu drži ruke, vjerojatno će napad na armbar, vidjet ćemo. Odlični čekići, takozvani Nikolića. Pa sad je, po mojom mišljenju, potpuno izjednačio odnos snaga. Ona prednost početna koja je imao Gucu zbog bacanja i... Evo, laktuje Nikolića. Pokuša napravi štetu. Kada vas nisam čuo? Još jedan dobar udarac Nikolića. Dosta su aktivni, tako će sudija sigurno da ih pusti. Da. Uopšte nije pasivno borba. Tako je, nepuni minut do kraja. Sad će mi da će Gucu pokušati nešto s leđa. Ili će da preživi ovu rundu. Propustio je šansu, imao je, ali je propustio. Zapravo Nikolić mu nije dozvolio, daleko od toga da je Gucu propustio, on ne želeo da sprovede zamisao do kraja u delu. Tako je, ali međutim Nikolić je to preživio odlično. Odlično sa udarci Nikolića. 15 sekundi do kraja. Odlični udarci, ugašen je. Čini mi da li je ovo kraj. Nokautiranje Gucu, da. Tako je, da. Kraj borbe. Bukvalno na neki 10 sekundi pre kraja prve runde. Tako je. Kakav preokret. Nikolić, knockout, ground and pound. Evo nas vidimo da je rasječan, Gucu mu ide krv iz nosa, nisam siguran. Da, to su posljedice udaraca laktovima, naravno i čekića.
jednostavno jiu-jitsu borci imaju problem kad dođu u MMA, mogu da imaju crni pojas, ali kad počnu da dobijaju batine, udarce, pretvaraju se u bijeli pojas, tako nešto ništa nisu, definitivno nisu navikli. Jasno. Pored veštine potrebna je izdržljivost. Definitivno, za ovaj sport srce i izdržljivost. Tako je, prosto da budete indiferentni prema bolu. Morate biti spremni na svakakva iskušenja. I to je upravo Nikolić je demonstrirao, bio je u jednom trenutku u podređenom položaju, ali uspeo je da iskontroliše situaciju, da se izvuče iz toga i potpuno preokrene odnos snaga. Sve ste videli, pobjednik u prvoj rundi, ground and pound završnicom iz kluba Car Dušan Silni, Borislav Nikolić. Upravo ono što smo i rekli. Tako je, Borislava šesti meč, 6. pobjeda. Odličan utisak. Tako je, pred njim je sigurno blistava karijera, ukoliko bude pametan.